blizak i u internim komunikacijama. Mi dalje volimo dodire. Mi se 3 put ljubimo. Znači, nije nam dovoljno 2 put, mi moramo i 3. put. Mi se grlimo kad se pozdravimo međusobno. Mi volimo da se gledamo u oči. Mi smo dosta oslobođeni tih komunikacija mimo dodira, mimo zagrljaja, mimo pogleda, a zapravo nas teraju da se u skraćenicama raznoraznih SMS, MMS poruka i svih onih Facebook statusa otuđujemo. Zato se verovatno ova serija, ili gotovo sigurno zove Priđi bliže. Iako iza ovde na ekranu možete vidjeti upravo simbole o kojima govorim. Dakle, nenadmašiv i nenadoknadiv je trenutak u kome vi zapravo razgovarate sa osobom preko puta ili do vas. Ono što Facebook radi, on negde na jedan instant način stvara lažnu sliku komunikacije, a to je u onoliko čovek, ja ću vam dati jedan biološki primer, koliko je koža koju on poseduje glavna osobenost čoveka. Ne, koža je samo spoljni omotač. Šta se sve nalazi unutra, to je jedno drugo pitanje. Da bi vam ilustrovao to, pitaću vas koliko kardiohirurga je uspelo da vidi dušu. Ja mislim da kada bi neko rekao da je uspeo da vidi, mislim da bi ga poslao na jedan ozbiljan razgovor kod stručnjaka da vidi šta se s njim dešava. Duša se ne može videti, ona nije biološki pojam, ali zapravo postoji. Na osnovu slika i skraćenica, čisto sumnjam da će vas neko bolje upoznati i znati. To što vi pokušavate da na instant način prikažete svoje osobenosti, ne znači da ste uspeli, zato što je čovek i ukus i miris, a ne samo priča o čoveku. Dakle, da stvar bude monstruoznija, čuo sam priču o nekom, ili pročitao, više ne mogu se setim, zanimljivom istraživanju koja se odigrala, ako istražuje, ako ne Amerikanci, dakle u Americi, gde su mladim ljudima pustali različite monstruozne slike. I uglavnom su preovladavale slike iz rata. Oni imaju dobru bazu podataka kad je u pitanju rat i te fotografije. Verovatno su ih obnavljali vrlo često i verovatno je to u pitanju rat u Iraku, koji se i dan danas vodi. Dakle, puštali su mladim ljudima, srednjoškolcima, i gledali njihove reakcije na mrtve ljude, raskomadana tela i tako neke jezive prizore. I onda su posle tih fotografija pustili fotografije mrtvog psa na ulici. I sad zamislite ovu činjenicu. Mladi ljudi uopšte nisu reagovali na mrtve ljude, već samo na mrtvog psa. Neko će reći ironija, neko će reći sarkazam, možda neko neće reagovati na to, ali po mom mišljenju to je i više nego indikativno koliko se zapravo ovim posrednim modelima delovanja, kao što su mediji, kao što je internet, zapravo gubi empatija ili saosećaj. Koliko se gubi ono što smo rekli kontakt očima dodirom u onom kontaktu preko kuckanja, preko tastature, miša i nekim raznoraznim pomagalima. Ono što je bitno, morate shvatiti da proteze kod invalida, koje su nekada bile veštački noge, kukovi, nekada štake i da ne nabrajam sad sve to, ne daj Bože nikome, su danas mobilni telefoni, interneti i raznorazna komunikativna sredstva, bluetoothovi i tako dalje i tako dalje. Mi se bez mobilnog telefona više zapravo ne možemo nositi sa svetom. To je naša proteza, to je dodatak na naše telo. Sad zamislite činjenicu da ste dobili mobilni telefon, recimo u 10. godini, da ćete ga nositi do kraja života i da ćete stalno brinuti o nečemu što nije delo vašeg tela, a da to naravno nije lična karta. Ali lična karta, ne znam sa čipom, ne zrači, a mobilni telefon sigurno zrači.
Znači, vi imate jedan tehnički uređaj koji nema nikakve veze ni sa biologijom, ni sa administracijom, koji morate nositi zapravo do kraja života. Umberto Eco u jednom svom sjajnom eseju, vi mladi ako ne znate ko je Umberto Eco, na internet večeras pa se raspitajte, piše o tome ko su ljudi koji moraju da se jave na mobilni telefon. Pa prave baje, ja sad naravno govorim slangom koji on govori, ne moraju da nikome odgovaraju. Ako im baš umre deda, prići će vozač i reći će im da se to desilo. A mi se osjećamo superiorno kad smo traženi, kad nas neko zivka, kad nam neko nešto govori, eventualno naređuje ako smo u nekom poslovnom statusu. A moram vam priznati i podeliti s vama jednu činjenicu, ja sam se najviše uplašio trenutka kada su mi u RTS-u dodelili službeni broj. Znao sam da ga moram koristiti i noću i danju i da mi telefon mora biti uključen non stop, jer se tamo neki moj kolega nervira što se ja ne javljam i što mi je telefon isključen. Samo kad dođem ovde u Valjevo na odmor i srećom kad odem na Gradac pa tamo nema dometa. I nemojte ni da postavljate antene na Gradcu, molim vas. Dakle, mladi ljudi u tranziciji, puni proteza, o kojima sam pričao, zapravo više ni ne znaju za onaj pojam obrazovanja. Moje iskustvo radeći i sa ovim mladim ljudima i na castingu birajući konkretno njih, pa u neku ruku i vas, je da mladi ljudi ne da su samo neobrazovani, nego ni ne znaju da postoji obrazovanje, a čak nije ni to bitno, ne znaju ni svrsishodnost obrazovanja. U tome leže ključni problemi. Zato što je površnost zapravo nadvladala svetom. A znate šta donosi površnost? Površnost vam je kao neka droga u kojoj se osjećate da vam je lakše. Zapravo, cilj mladih ljudi, generalno i ljudi, je da vam bude lakše. Ali put u kojim neko ide i trudi se da mu bude lakše, ni malo nije hrišćanski put. Jer da prenesem u sleng jedan jezik, Isus Hrist je mogao da kaže, ljudi, meni je suviše komplikovano da stradam na krstu, a što bi ja to radio? Ja ću radim tamo kao da deljem drvo ili šta već, naći neki drugi posao, šta bi ja sebi dozvolio da bez veze se maltretiram, visim, umirem 3 dana i šta će mi se već dešavati? Hoću da mi bude lakše. Zapamtite ovo što ću vam reći. Lakši put gotovo sigurno nije dobar put. Što ne znači da je teži put dobar put, ali, zaključimo, ono što je dobro u svakom slučaju mora biti teško. Ono što je važno za mlade ljude je da nauče da odlučuju, ali da odlučuju između dobra i zla, ili 2 dobra, i eventualno da znaju da se nose između 2 zla, i to da se nose dobrim između 2 zla. To je prva važna stvar. A druga još važnija stvar, to je kao neki savjet i poruka. Morate shvatiti šta je važno, važnije i najvažnije. To je ključno. U ovim opštim slobodama o kojima sam pričao, se često te stvari prepliću i ne mogu se definisati. Ako proglasite nevažno za važno, imat ćete veliki problem, jer ćete se baviti nečim što će vas odvesti u stranputicu. To je ključna stvar. Šta stvara površnost i put ka lakšem? Sebičnost, egoizam, lukavost, dopadljivost i tako dalje i tako dalje. Dodajte kašičicu nedozrelosti i neodlučnosti i dobit ćete zapravo promašenog mladog čoveka, koje je pitanje kojim će putem ići. Ono što je ključni problem nas malo starijih i nekih još starijih je u tome što mladi gotovo izvesno, naročito na medijima, nemaju autoriteta. Poslednji veliki autoritet na globalnom nivou kad je u pitanju Srbije, u ovom trenutku pričamo o Srbiji, je patrijarh Pavle. Poslednji veliki.
Znači, njega je volelo 95% ljudi u Srbiji. Pazite, 95%, ne 100%. Pošto je Srbija verovatno zemlja sa jedinim narodom na svetu koji neće 100% voleti jednog čoveka. Pa da ne znam da je koliko savršen, ne znam koliko da je veliki, nema šanse. To je u nekim drugim zemljama, i to pravoslavni kao što je Rusija, daleko veći procenat. Dakle, ne postoji autoritet. Gde vi možete vidjeti autoritet? Šta mladima poručuje Skupština Srbije? Politika bi trebalo da bude humana nauka. Ne znam koliko humano izgleda ono što se oni tamo gađaju cipelama ili već čim po Skupštini, psuju, pljuju i tako dalje, da ne etiketiram nikog, sve sam ih svrstao u isti koš. Dakle, šta poručuju raznorazni programi na televizijama, a da ne kažem sadržaj na internetu? Zašto mladi stalno imaju potrebu da im negativni junaci, antijunaci zapravo budu ideje vodilje? Desio se jedan neverovatan nonsens iz priče sa ovim mladim ljudima koji sede do mene i činjenica u nekom našem malom Facebook istraživanju i komentarima preko interneta da mladi ili mali ljudi, to znači deca, najviše od svih ovih junaka i likova, verujem da ste upućeni u seriju, vole Laru, koji je teški negativac. I mi smo se, ali zaista smo se ozbiljno potrudili da od Lare napravimo što veće kretena i koliko god mi pravimo kretena od nje, ovi je sve više vole. E sad, zamislite koliki je to problem kada vam neki mlad čovek ne navija za bebu koja bi trebalo da se uputi pravim putem i da je pomogne scenariju, odnosno događaj, odnosno njeni prijatelji, da se nađe na pravom putu, nego navijaju za Laru koja je oličenje nečega lošeg i negativnog. Zašto ta potreba? Da se vratimo malo unazad. Ono što ja negde zameram mojim roditeljima i verovatno zameram sebi, kao budućem nekom roditelju jednog dana, to je što nas oni uglavnom lažu da život izgleda ovako. Uči školu, budeš dobar đak, budeš sjajan čovek i sigurno ćeš imati stan, kola, siguran posao i poštovanje u društvu. To je gnusna laž. Nije naplativo to. To nije naplativo. Moral, etika, duhovnost, vrednost nema svoju naplatu. Zato ne možete podići iz bankomata, ništa niti doći u onaj supermarket i pokupiti svih 250 čokolada. A pritom čokolade nisu ni zdrave. Nešto što je delo duhovnog je duhovno naplativo. Jednim duhovnim zadovoljstvom. I ne možemo to posmatrati svrsishodno, a ne da je Bože činjenično. Svet je mnogo drugačiji i ne obezbeđuje vam, ali zaista vam ne obezbeđuje kvalitet unutrašnjeg života i vaše poštenje ili eventualno dobro učenje škole ili napredovanje u bilo kom smislu ne obezbeđuje vam kvalitetan život. To je nonsens i ironija ovog doba. Ali to ne znači da se ne treba boriti za dobru dušu i za mlade ljude samim tim. Dakle, zašto dobro nisu i dobri nisu idoli mladim ljudima, zašto su loši? Šta je poruka društva mladima? Preko medija. Ja ovo sve što pričam zato što su mediji nosioci poruke. To je ključna stvar. Dakle, poruka je snašao se. Znate šta znači snašao se? Znači da je lukav,